U javnom preduzeću Komunalac obuku u sklopu projekta Korak do posla prošlo je 7 žena romske nacionalnosti. Teorijski deo obuke trajao je mesec dana, a na terenu rade već 4 meseca. Nadaju se da će im to pomoći da dobiju posao. Imam osnovnu školu, radila sam u firmi Aha Mura 2,5 godine, firma nam je otišla u stečaj. Posle toga sam radila u Mercatus godinu dana, posle toga godina dana pauze nigde nisam radila. Ovaj projekat mi puno znači, šansa da se zaposlim. Radila sam privatni posao u kinesku prodavnicu i sezonske poslove. Ovo nam mnogo znači zato što smo obučeni stvarno od semena do izvoza cveće u cvetne aleje u gradu. Mnogo nam pomaže, znači naučili smo sve. Završila sam osnovnu školu i 2 godine srednje škole tehničar za polimere, ali nisam uspela 3. i 4. godinu da završim. Ovaj projekat mi mnogo znači jer sam stekla osnovno znanje, imam priliku da radim možda s ovim sertifikatom kojim dobijem, tako da se nadam nečemu boljem sutra. Radnici zaposleni u gradskom zelenilu kažu da su polaznice dobro obučene za sve poslove u ovoj oblasti. Polaznice naše u našoj firmi su svoj posao shvatile jako ozbiljno, tako da smo mi uspešno, nadam se, priveli kraju ovaj projekat. One su savladale sve ostale, znači od neke od sejanja trave, od pripreme terena za sejanje trave, preko održavanja travnjaka, seče ograde žive u parkovima, drugih živica, drvenastih ovih stabala, sve su prošle i smatram da mogu samostalno, i one čak mogu, kažem, da budu deo našeg kolektiva sutra, ako je to moguće, mogu samostalno da obavljaju ovu delatnost, što je bio i cilj projekta na kraju krajeva, da se one osposobe i da mogu da rade, da imaju zvanje vrtlarski radnik. Puno su nam pomogle, vredne su i dobre radnice i mislim da su stvarno dobro u obuku prošle. Još 15 dana su tu, pa ćemo videti. Ne znam, to zaista ne zavisi od mene. Zabrana prijema radne snage još uvek je na snazi i imamo veliki problem kao Komunalac, ne samo za gradsko zelenilo, nego i za čistoću i za ostale službe. Projekat Korak do posla realizuje Udruženje građana Ternipe u saradnji sa lokalnim partnerima. Deo je velikog projekta švajcarske vlade i vlade Republike Srbije pod nazivom Znanjem do posla.